Halo? Stane! Molim. Opalim te golim! Ja! Ave popping bottles. Pozdrav prijatelji! Danas razbijamo Nokiju. Pozdrav za mog prijatelja Bosića. Mnogo si Sigma. Možemo da počnemo sa razbijanjem. Kao što ste vidjeli, već smo je bacili u pod. A sada možemo da pređemo na drugi nivo. Drugi nivo. Meryl Dixon je jednom rekao da morate da budete fini prema osobi sa oružjem. Također je rekao i da ne sluša ni... Tako da, drugi nivo. Karambit. Karambit je ostao ceo. Nokia. Ekran je oštećen. Neće da se pali zato što je prazno. Zapamtite, punite telefoni. Ali ovo nije dovoljno, nije dovoljno uništeno. Sada je bacamo sa drugog sprata. Ovo je bonus nivo, sad ćemo beton da je bacimo. Kao što možete da vidite, ništa puno se ne dešava. Sve je još na mjestu osim baterije. Moramo još da skršimo. Evo, brat je sad malo teo da se igra s Nokijom i malo je jače bacio. Pokaži ekran, šta se desilo na ekranu. Počela je da puca, raspada se. To je taj rad, prijatelji. Vrlo uskoro rušimo Nokiju. Sad imamo čekić i nakovanj. Sad vidimo kako će Nokija protiv čekića. Počela je da puca. Sad će brat da proba. Puca ekran. Nokia nije neuništiva. Ovdje uništavamo. Hajde da vidimo šta može da uradi. Pridi slobodno malo. Stoj. Ajde da vidimo šta smo uradili. Nokia je skršena. Ali da li je dovoljno skršena? Ne bih rekao. Posljednji nivo. Pajser. Za ovo nam trebaju bezbednostne naočare. 3, 2, 1. Bateriju ćemo izvaditi. Da vidimo štetu. Nokia je potpuno zdrobljena. Mi smo čak da je mogu golim rukama.
Ne mogu, dobro. Da pogledajte šta smo joj radili. Da li je Nokia gotova? Šta ti kažeš? Evo je. Potpuno je uništena. I sad ćemo do kraja da je uništimo. Baš da je zdrobimo onako. Potpuno, baš. Ajde. Možda nam trebaju naočare za ovo. Tako. Iskočila je. Nije joj ništa. Stakla. Sad je sve bezbedno. Nešto je ispalo. To nema dalje. Počivaju miru Nokia. Sad ćemo da vidimo sve što smo uradili. I sad da vidimo šta smo sve uradili. Nokia trenutno izgleda ovako. Stakla nema ni onog znaka Nokia više. Onda ovo je otpalo, više ne može da stoji na svom mjestu. To smo isto kao malo uništili. Ali ništa pretjerano, evo to, da, baterija je cijela. To ostaje kao uspomena zauvek na našu lijepu Nokiju. Ovo je isto poprilično cijelo. Sad ovako, tastatura je bila otpala. Imamo ovako, ovo je prvi layer, može se reći. Ovo je sama tastatura. Napravljena je kao nekog gume neke, kao nešto. Neki silikon. Da li to možemo? I to možemo da pokvarimo. Veoma lako se cepa. Evo, iscepko sam. Onda imamo ovdje dugme. Ovo je nekad bilo za paljenje. Sada više nikad neće da se upali. Ovo sam već pokazao. Idemo sam telefon. Evo ovako sad izgleda. Onda ovo pozadi metalno je ispalo. To smo jedno vratili. Evo piše Nokia pozadi. Piše Nokia pozadi. Ovako Nokia izgleda od pozadi. Ovako spreda. I posle kažu Nokia je neuništiv. Poprilično je ništiv. Kao što možete da vidite, Nokia uništena, skrljana, pokvarena. To je baterija. Uspio da skine stiker. Baš je isto majmun. Onda ovo je još tu. To ne smije da ostane tako. Šalim se. Nek ostane to tako tu. Tako da, ovako sad izgleda telefon. Nakon dobrog cepanja. Od pozadi. To je to. Ups. O ne. Šteta. Ništa, to je to od ovog videa, to je to od Nokije.
Sada je to od videa, sada je to od Nokia. Živela Nokia. Uspeli smo da je uništimo, nije bilo toliko teško. Mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Pus, ćao. Sada, mim dana. Ovo je nešto novo što ću bacivati u videe. Uživajte u ovom mimu. Po meni je veoma šašav, 10 od 10. Svaka čast mimeru moj.